Uđenja, bio sam ja juče prekoče je Dragan Tank smo bili, radimo neki ugovori na tome smo, što se tiče zadruge. A kažem, znači Filipa Cara, znači čekam, doživotno, brate, ga čekam. Znači nije to sad javno kažem. Znači on mora da uradi sparing sa mnom, da se tuče boks, kako već, što će. Da mu samo kažem neke, i poslije toga ću da sedem da mu kažem. Filip Car ne može da se ponaša tako kao neka seljačina, brate, razumeš? Ako si Filip Car, ti si poznata ličnost. Pa bre, predstavi, brate, to. Ja da predstavljam što sam prvi put ovdje kod vas. Dajem primjer samo. Ali imaš neka javna ličnost koja ti se zamerila tako? Pa ovaj Biza što ga spominje Dragan Tank, on mi je ono, brate, malo, ono, znaš. Joj, Biza. On je, ono, kako da kažem, isto to TikToker i te fore, to. Ja sam isto njega prozvao, rekao sam, ali ja sam njega blaže prozvao. Nisam onako Filipa Cara, razumeš, ovoga čekam, brate, na zihara, znaš, ono, baš jako spreman sam, što se kaže. A Bizu sam prozvao onako lagano, pošto vidim da je slab. Rekao sam mu, nema pojma, ja sam tu radio neki sparing i ja sam mu tu rekao kao, Bizo, javi se koji je ti neki sparing i to da je on meni napisao kao, može, baci mi pet lava. I tu jedno druže kaže, brate, kakvi lavovi, razumeš? I dole ono, kakvi lavovi? Kao, baciš mi lavovi kao to, to je kao 300 eura neki lav, pa tu odbiva kao neki Kinezi, TikTok, brate, ono, ja gledam, brate, šta je se uglika se, brate, drogiran. Ja te zovem na sparing, ti mi tražiš lavovi. Ako ja sam poznata ličnost kao druže, ako hoćeš ti sa mnom to te košta, to i to. Druže, sam te pozvao na sparing, pošto vidim da dižeš, brate, da si jak, tražiš partnera za sparing. Kažem, izvolite, ja sam. Je to ok s moje strane? Da im to rekao kao druže, pet lava, koji to, gdje se posebno žalio oko Tenka, nije znao da je Tenka u moj otac. Ponavljam, znači, ja sam zahvalan Draganu Tenku, to je veliki čovjek. Velika duša, veliko srce, veliko mudo, čovjek je prošao, znači nije sito i rešeto, nego, brate, kako da kažem, jezera, reke, mora, čuda, brate, znači čuda čovjek, znači živo je u Kanadi, u Njujorku, bio je dva puta prvak sveta, ne znam kako biše, zlatna rukavica prva, druga, jedna, treća, nema pojma, znači čovjek je, ja sam njemu zahvalan, prvo što me je prihvatio kad sam došao u Beogradu, ja nisam znao da je on u Beogradu. I to je, ne znam, to je dalje od Boga ili šta već. I sam ono krenuo broj i vidim čovjek mi se javlja, gde si brate moj, ljubite brat. Ono kažem, gde si druže, ono kaže, ja sam u Beogradu, Zemunu. Ono moj, ja pitam brate, znate Dragana Tenka, ono, svi znaju brate, ono, znaš. Nema ono kao, pa ne znam, znaš, tako reći i deca znaju, razumeš. Kaže me, znate Dragan Tenka, ono, kao da, Zemun, to je to, razumeš. Ono kao, vau, znaš, evo ježim se, druže. Lik koji mi je očuvao, znači mi smo, on je tako reći, kao, dođe mi kao otac.